Zele, dobro ti meni došao i dobar ti dan. Bolje te našao, želim i tebi lep dan i svim našim gledalcima dragim da uživaju. Danas razgovarati, leto iza nas, koje doduše još malo traje. Još malo traje, ali slušaj, toliko... Po društvenim mrežama između ostalog. Najpre na društvenim mrežama. Društvene mreže su sad te koje ti pomogu da najprije iskažeš svoje neko mišljenje. To glavni mediji, znaš, nije više ni porta koju ja imam u svojoj glavi, ali ti si mi gost, pa me tvoje mišljenje zanima. Evo ja ću prvi primjer da ti dam, na primjer, Jelena Karleuša i Saša Vidić. Ja lično sam... Jelena Karleuša i Dara Bubamara. I Dara Bubamara, čekaj, Jelena Karleuša i Seka Aleksić. A Jeca i Ceca, da li će se to ikad dogoditi? Šta misliš? Nekih stvari. Verujem da će se vremenom sve saznati. Ja se nadam da hoće. Vreme sve pokaže na kraju. Mi novinari to kad tad iščeprkamo sve. Vidim da je u prethodnih... I da li vidiš neko pomirenje u tom slučaju? Pesma je veliki hit. Pa veliki hit, ali vidi, mnogo je tu, da bi to postalo toliki baš hit i da tolika pompa se digne, mnogo je i pomogla tu i Ana Nikolić zapravo i sa tom pri... Imam jedno konkretno pitanje za tebe, s obzirom da je... Obe su neosporno mnogo radile tokom leta i bile su jako uspešne. Ko je po tvojom mišljenju veća zvezda? Milica Pavlović ili Aleksandar? Milica je također mnogo dobra pevačica, dobar, da kažemo, taj showbiz star. Hvala ti što si bio iskren. Pa jeste, pa mislim tu da se ne lažemo definitivno. Još jedna tema koja je vrlo aktuelna ne prethodnih meseca, nego prethodnih dana. Ovdje je jedan detalj svima negde zapao za uho ili oko, a to je da je Zdravko Čolić odbio da nastupa na svadbi. Da, on je... Kovića, ali Željko Samrđić. Ne, ja sam ostao malo šokiran tom reakcijom. Pazi ti koliko su mišljenja podeljena. Ja recimo, meni iskreno... Misliš da je problem bio u kolegama? A ne u smeštaju, niti u Bini, niti u još nekom... Ne. Ovo su mišljenja pojedinih kolega naših s kojima sam ja pričao i mislim da svako može biti u pravu. Ali kažem ti, opet i razumem Čolu, on je velika zvezda, može to sebi da dozvoli i ostalo, ali malo mi je čudna ta priča, iskreno. Ković u tom trenutku opet je bila u centru pažnje zbog njenog oblačenja. Opet neke osude. Zašto ona ljude toliko iritira? Određene ljude. Ali daleko od toga da je to bilo nešto loše, da je vulgarno, da je, ne znam, kako da kažem, nekako bez veze obučena. Ne, lepu košulju imala, čini mi se, belu, neke bež pantalone. Đoković, imam samo još jedno kratko pitanje za sam kraj, koliko nam to vreme dozvoli. Misliš da je bolje poznatim ličnostima sada u ovoj situaciji da se ne izjašnjavaju? U ovoj situaciji mislim da... Tebe da krene i... Apsolutno, da ti kažem. Da nije bitno kog je opredeljenje, nego prosto kakav je čovek. Tačno, imaš ljude koji vole isti... Da isprovocira. Pa ne, jeste, to je istina, mislim, to je istina. Ja ti garantujem i ja verujem da će se sad i gledalci složiti. Moj gost, što si bio kao i uvek iskren i nadam se da ćemo sarađivati. Još gledaniji, ja sam uvek tu za vas i naravno pozdrav za sve gledalce, ne samo u Srbiji i regionu. Zele, dobro ti meni došao i dobar ti dan. Bolje te našao, želim i tebi lep dan i svim našim gledalcima dragim da uživaju. Danas razgovarati, leto iza nas, koje doduše još malo traje. Još malo traje, ali slušaj, toliko... Po društvenim mrežama između ostalog. Najpre na društvenim mrežama. Društvene mreže su sad te koje ti pomogu da najprije iskažeš svoje neko mišljenje. To glavni mediji, znaš, nije više ni porta koju ja imam u svojoj glavi, ali ti si mi gost, pa me tvoje mišljenje zanima. Evo ja ću prvi primjer da ti dam, na primjer, Jelena Karleuša i Saša Vidić. Ja lično sam... Jelena Karleuša i Dara Bubamara. I Dara Bubamara, čekaj, Jelena Karleuša i Seka Aleksić. A Jeca i Ceca, da li će se to ikad dogoditi? Šta misliš? Nekih stvari. Verujem da će se vremenom sve saznati. Ja se nadam da hoće. Vreme sve pokaže na kraju. Pa slušaj, mi novinari to kad tad iščeprkamo sve. Vidim da je u prethodnih... I da li vidiš neko pomirenje u tom slučaju? Pesma je veliki hit. Pa veliki hit, ali vidi, mnogo je tu, da bi to postalo toliki baš hit i da tolika pompa se digne, mnogo je i pomogla tu i Ana Nikolić zapravo i sa tom pri... Imam jedno konkretno pitanje za tebe, s obzirom da je... Obe su neosporno mnogo radile tokom leta i bile su jako uspešne. Ko je po tvojom mišljenju veća zvezda? Milica Pavlović ili Aleksandar? Milica je također mnogo dobra pevačica, dobar, da kažemo, taj showbiz star. Hvala ti što si bio iskren. Pa jeste, pa mislim tu da se ne lažemo definitivno. Još jedna tema koja je vrlo aktuelna ne prethodnih meseca, nego prethodnih dana. Ovdje je jedan detalj svima negde zapao za uho ili oko, a to je da je Zdravko Čolić odbio da nastupa na svadbi. Da, on je... Ković, ali Željko Samrđić. Ne, ja sam ostao malo šokiran tom reakcijom. Pazi ti koliko su mišljenja podeljena. Ja recimo, meni iskreno... Misliš da je problem bio u kolegama?
A ne u smeštaju, niti u Bini, niti u još nekom mjestu. Ne, ne, ne. Ovo su mišljenja pojedinih kolega naših s kojima sam ja pričao i mislim da svako može biti u pravu. Opet, ali kažem ti, opet i razumem Čolu, on je velika zvezda, može to sebi da dozvoli i ostalo, ali malo mi je čudna ta priča, iskreno. Ković u tom trenutku opet je bila u centru pažnje zbog njenog oblačenja. Da. Opet neke osude. Zašto ona ljude toliko iritira? Određene ljude. Ali daleko od toga da je to bilo nešto loše, da je vulgarno, da je, ne znam, kako da kažem, nekako bez veze obučena. Ne, lepu košulju imala, čini mi se, belu, neke bež pantalone. Pro Đoković ima, imam samo još jedno kratko pitanje za sam kraj. Naravno. Koliko nam to vreme dozvoli. Misliš da je bolje poznatim ličnostima sada u ovoj situaciji da se ne izjašnjavaju? U ovoj situaciji mislim da... Treba da krene i... Apsolutno, da ti kažem. Da nije bitno kog je opredeljenje, nego prosto kakav je čovek. Imaš ljude koji vole isti... Da isprovocira. Pa ne, jeste, to je istina, mislim, to je istina. Ja ti garantujem, ja verujem da će se sad i gledalci složiti. Moj gost, što si bio kao i uvek iskren i nadam se da ćemo sarađivati. Još gledaniji, ja sam uvek tu za vas i naravno pozdrav za sve gledalce, ne samo u Srbiji, regionu. Zele, dobro ti meni došao i dobar ti dan. Bolje te našao, želim i tebi lep dan i svim našim gledalcima dragim da uživaju. Danas razgovarati, leto iza nas, koje do duše još malo traje. Pa još malo traje, ali slušaj, toliko... Po društvenim mrežama između ostalog. Najpre na društvenim mrežama. Društvene mreže su sad te koje ti pomoglo da najprej iskažeš svoje neko mišljenje. Znaš, nije više ni porta koju ja imam u svojoj glavi, ali ti si mi gost, pa me tvoje mišljenje zanima. Evo ja ću prvi primer da ti dam, na primer, Jelena Karleuša i Saša Vidić. Ja lično sam... Jelena Karleuša i Dara Bubamara. I Dara Bubamara, čekaj, i Jelena Karleuša i Seka Aleksić. A Jeca i Ceca, da li će se to ikad dogoditi? Šta misliš? Nekih stvari. Verujem da će se vremenom sve saznati. Ja sam nam da hoće. Vreme sve pokaže na kraju. Mi novinari to kad tad iščeprkamo sve. Vidim da je u prethodnih... I da li vidiš neko pomirenje u tom slučaju? Pesma je veliki hit. Pa veliki hit, ali vidi, mnogo je tu, da bi to postalo toliki baš hit i da tolika pompa se digne, mnogo je i pomogla tu i Ana Nikolić zapravo i sa tom prije. Da imam jedno konkretno pitanje za tebe, s obzirom da je obe su neosporno mnogo radile tokom leta i bile su jako uspešne. Ko je po tvojom mišljenju veća zvezda? Milica Pavlović ili Aleksa? Milica je također mnogo dobra pevačica, dobar, da kažemo, taj showbiz star. Hvala ti što si bio iskren. Pa jeste, pa mislim tu da se ne lažemo definitivno. Još jedna tema koja je vrlo aktuelna ne prethodnih meseca, nego prethodnih dana, jedan detalj svima negde zapao za uho ili oko, a to je da je Zdravko Čolić odbio da nastupa na svadbi. Da, on je... Povića, Liže, Samrđić. Ne, ja sam ostao malo šokiran tom reakcijom. Pazi ti koliko su mišljenja podeljena. Ja, recimo, meni iskreno... Misliš da je problem bio u kolegama? A ne u smeštaju, niti u Bini, niti u još nekom mjestu. Ne, ovo su mišljenja pojedinih kolega naših s kojima sam ja pričao i mislim da svako može biti u pravu. Ali kažem ti, opet i razumem Čolu, on je velika zvezda, može to sebi da dozvoli i ostalo, ali malo mi je čudna ta priča, iskreno. Ković u tom trenutku opet je bila u centru pažnje zbog njenog oblačenja. Stavno je u centru pažnje, da. Opet neke osude. Zašto ona ljude toliko iritira? Određene ljude. Ali daleko od toga da je to bilo nešto loše, da je vulgarno, da je, ne znam, kako da kažem, nekako bez veze obučena. Ne, lepu košulju imala, čini mi se, belu, neke bež pantalone. Pro Đoković ima, imam samo još jedno kratko pitanje za sam kraj, koliko nam to vreme dozvoli. Misliš da je bolje poznatim ličnostima sada u ovoj situaciji da se ne izjašnjavaju? U ovoj situaciji mislim da... Treba da krene i... Apsolutno, da ti kažem. Da nije bitno kog je opredeljenje, nego prosto kakav je čovek. Imaš ljude koji vole isti... Da isprovocira. Pa ne, jeste, to je istina, mislim, to je istina. Ja ti garantujem, ja verujem da će se sad i gledalci složiti. Moj gost, što si bio kao i uvek iskren i nadam se da ćemo sarađivati. Još gledaniji, ja sam uvek tu za vas i naravno pozdrav za sve gledalce, ne samo u Srbiji, regionu. Zele, dobro ti meni došao i dobar ti dan. Bolje te našao, želim i tebi lep dan i svim našim gledalcima dragim da uživaju. Danas razgovarati, leto iza nas, koje do duše još malo traje. Još malo traje, ali slušaj, toliko... Po društvenim mrežama između ostalog. Najpre.
najpre na društvenim mrežama. Društvene mreže su sad te koje ti pomogu da najprej iskažeš svoje neko mišljenje. Znaš, nije više ni porta koju ja imam u svojoj glavi, ali ti si mi gost, pa me tvoje mišljenje zanima. Evo ja ću prvi primjer da ti dam, na primjer, Jelena Karleuša i Saša Vidić. Ja lično sam... Jelena Karleuša i Dara Bubamara. I Dara Bubamara, čekaj, Jelena Karleuša i Seka Aleksić. A Jeca i Ceca, da li će se to ikad dogoditi? Šta misliš? Nekih stvari. Verujem da će se vremenom sve saznati. Ja se nadam da hoće. Kao i uvek. Vreme sve pokaže na kraju. Pa slušaj, mi novinari to kad tad iščeprkamo sve. Vidim da je u prethodnih... I da li vidiš neko pomirenje u tom slučaju? Pesma je veliki hit. Pa veliki hit, ali vidim, mnogo je tu, da bi to postalo toliki baš hit i da tolika pompa se digne, mnogo je i pomogla tu i Ana Nikolić zapravo i sa tom pri... Imam jedno konkretno pitanje za tebe, s obzirom da je obe su neosporno mnogo radile tokom leta i bile su jako uspešne. Ko je po tvojom mišljenju veća zvezda? Milica Pavlović ili Aleksandar? Milica je također mnogo dobra pevačica, dobar da kažemo taj showbiz star. Hvala ti što si bio iskren. Pa jeste, pa mislim tu da se ne lažemo definitivno. Još jedna tema koja je vrlo aktuelna ne prethodnih meseca, nego prethodnih dana. Je jedan detalj svima negde zapao za uho ili oko, a to je da je Zdravko Čolić odbio da nastupa na svatbi. Da, on je... Ja sam ostao malo šokiran tom reakcijom. Pazite koliko su mišljenja podeljena. Ja recimo, meni iskreno... Misliš da je problem bio u kolegama? A ne u smeštaju, niti u Bini, niti u još nekom... Ne, ovo su mišljenja pojedinih kolega naših s kojima sam ja pričao i mislim da svako može biti u pravu. Ali kažem ti, opet i razumem Čolu, on je velika zvezda, može to sebi da dozvoli i ostalo, ali malo mi je čudna ta priča, iskreno. Zdravković u tom trenutku opet je bila u centru pažnje zbog njenog oblačenja. Opet neke osude. Zašto ona ljude toliko iritira? Određene ljude. Ali daleko od toga da je to bilo nešto loše, da je vulgarno, da je, ne znam, kako da kažem, nekako bez veze obučena. Ne, lepu košulju imala, čini mi se, belu, neke bež pantalone. O Đokovićima imam samo još jedno kratko pitanje za sam kraj, koliko nam to vreme dozvoli. Misliš da je bolje poznatim ličnostima sada u ovoj situaciji da se ne izjašnjavaju? U ovoj situaciji mislim da... Treba da krene i... Apsolutno, da ti kažem. Da nije bitno kog je opredeljenje, nego prosto kakav je čovek. Tačno, imaš ljude koji vole isti... Da isprovocira. Pa ne, jeste, to je istina, mislim, to je istina. Ja ti garantujem i ja verujem da će se sad i gledalci složiti. Moj gost, što si bio kao i uvek iskren i nadam se da ćemo sarađivati. Još gledaniji, ja sam uvek tu za vas i naravno pozdrav za sve gledalce, ne samo u Srbiji, regionu. Pričat ćemo se opet. Hvala mi što si mi to pružio.